Gorane, čast nam je prisustvovati izložbi Pasa u Bačkoj Palanci. Kinološko društvo Elit zaista neumorno radi iz godine u godinu i zaista je Bačka Palanka prepoznatljiva po vašim izložbama Pasa. Ti si sigurno ponosan. Šta možeš da kažeš o današnjoj izložbi? Hvala ti, Olja. Kao i svake godine, zadovoljstvo mi čast da si došla da nas posetiš. Današnja izložba, pored vremena koje nam nije išlo na ruku od samog starta, znači imali smo vetrovite dan, kasnije malo otoplilo, opet je prošla, nije još uvek prošla, još uvek je u toku, ali sve ide sa svojim planom i sve ide kako treba. Imamo zaista kompetentne sudije, jake sudije iz inostranstva, iz Finske, sa Kipra, iz Rumunije, iz Crne Gore, imamo sudije naravno naše. Nešto je bilo strožije suđenje, što je ono što sam mogao da primetim. Zapravo bilo je suđenje u rangu svetskih izložbi, kriterijumi suđenja, tako da smo imali par nezadovoljnih izlagača, ali kažem, to je negde sasvim korektno ocenjivanje bilo za možda veće neke izložbe. U svakom slučaju imali smo dosta izlagača iz inostranstva, a većina ljudi su zadovoljni kako suđenjem, tako i rezultatima. Uskoro nas očekuje Best in Show, ja verujem da ćete vi to, Olja, i zabeležiti, tako da ide sve svojim tokom, sve je super. Ali to je velika pohvala ove manifestacije, te međunarodne izložbe, zapravo pošto i sama se spontano internacionalizovala, međunarodna je, kao što i kažeš, pa normalno je da i kriterijumi budu vrhunski, sasvim normalno. Ne, izložba je i dalje se dodeljuje kandidatura CAC, koja je nacionalna kandidatura za srpskog šampiona, ali ona ima međunarodni karakter, tako da imamo izlagača i dosta iz inostranstva, ali Palanka je već postala negde poznata po tome da se ovde održava kvalitetna izložba, da dolaze kompetentne sudije, da se baš puno ne časti ocenama, da tako kažem laički, jel narodski, da se puno ne šašćava ocenama, znači da je negde kriterijum ono što zapravo jeste knjiški kriterijum, tako da, a iz druge strane Palanka je poznata isto po tome da dolaze upravo sudije koje nisu sklone koje kakvim malverzacijama, tako da je to, mi održavamo tu neku reputaciju, nekome se to sviđa, nekome se manje sviđa, ali uglavnom ljudi koji se bave ozbiljnim odgojem pasa, oni su vrlo srećni i zadovoljni s tim pristupom, jel? Kažem, ističemo se, Palanka se upravo po tome ističe u odnosu na ostale izložbe. Ali znaš kako kažu, a to sam sad čula dok sam dolazila, joj, samo da prođem Palanku, lakše ću proći u svetu, pa to je zaista ti iz godine u godinu brižljivo biraš sudije, koliko je ove godine prisutno izlagača i pasa? Ove godine imamo kataloški 215 pasa, od toga se nije pojavilo svega nekih 7-8 pasa i imali smo na dan izložbe ljudi koji su doveli isključivo da ocene psa, da se ne takmiče, imali smo sigurno jedno oko 20 prijava, tako da tu smo negde blizu 250 pasa. I ono što je jako dobro, to je što ti i dopustiš psima koji se ni ne ocenju, ni ne takmiče, da dođu, da se socijalizuju, jer oni će biti takmičari jednoga dana, bit će neko ko će biti u poziciji da ocenjuje, pa prosto vlasnici dovedu psa u nekom najranijem uzrastu da navikne na prisustvo drugih pasa, da pogledaju kriterijume, to je zaista jako dobro, ali ne daju to na svim izložbama. Naravno, kinološko društvo Elit, ja kažem, svaki put ponavljam to i mi smo uvek otvoreni za ljude koji nemaju psa, ljudi koji imaju nerasne pse, ljudi koji imaju rasne pse bez rodovnika i tako dalje, da su dobrodošli. Upravo je veliki nedostatak te neke edukacije kinološke, a upravo će tu edukaciju dobiti na samoj manifestaciji, to je na licu mesta, mogu da dobiju sve potrebne informacije. Kažem, dosta ljudi vlasničkih pasa, znači ljudi koji nisu takmičarskog karaktera, koji će možda jednog dana biti, ali upravo sama manifestacija jeste mesto gde oni mogu da prikupe sve te informacije koje nemaju, naravno i broj telefona, kinološko društvo, naš website, Facebook grupa i tako dalje, znači upravo postoji tokom cele godine, ne samo na današnji dan, gde ljudi koji žele da se uključe u tu
mogu slobodno da kažem, taj lifestyle, su dobrodošli, tako da... A što je sve podrazumeva današnja manifestacija? Znam da je na ranijim uvek bilo nekih iznenađenja, bio je dreser pasa, predstavljao je dresuru, to je prosto nije mogao da se odbrani od vlasnika i potencijalnih vlasnika. Šta ima sve danas? Danas imamo isključivo nacionalnu izložbu sa dodalom nacionalne titule. Naravno, očekuje nas Best in Show program, gde svakako birat ćemo ono što nije po nekim pravilima kod ostalih izložbi. Birat ćemo naravno najlepšeg psa Bačke Palanke, to je ono što već imamo tradicionalno. Tako da danas nećemo imati dresera iz jednog prostog razloga, zato što se isti nalazi trenutno u Slovačkoj na takmičenju dresera. Tako da smo ove godine ostali kratki za taj deo happeninga. Samo malo objasni Best in Show. Best in Show zapravo podrazumeva biranje najlepših pasa, znači postoje određene kategorije. Prvo danas ćemo imati uz dogovor sa delegatom nešto što je inače pomalo zabranjeno, odnosno izbačeno, imali smo to u prošlosti, reviju dete i pas. Znači, dete i pas ćemo uz odobrenje Kinološkog saveza delegata, danas ćemo imati dete i pas, naravno sa napomenom da se ne uvode veliki psi. Tako da je to jedna onako lepa revija koju ćemo imati u sklopu Best in Showa. Dalje sledi izbor za najlepšu bebu, za najlepše štene, bira se najlepši par pasa, jel, mužijak i ženka, bira se najlepša odgajivačka grupa, bira se najlepši veteran, biraju se i onda idemo za izbor po FCA i grupama za najlepšeg mladog psa i naravno za najlepšeg psa po FCA i grupama, tako da imamo 10 puta 3 mesta i onda od tih pobednika, 10 pobednika, biramo najlepša 3 psa Bačke Palanke. S obzirom na to da si veliki stručnjak, kad je potrebno najranije, odnosno najkasnije, početi sa pripremama psa za učestvovanje na izložbi? U kom uzrastu? Pas, kao što si i ti sama napomenula, je dobrodošao. Već sa svoja 3 navršena meseca je dobrodošao na izložbu, upravo zato što je to najbolje mesto gde pas može da se socijalizuje na ostale pse, na velik broj ljudi, velik broj pasa, tako da se socijalizacija već počinje bukvalno od 3 meseca. Naravno, već neki ozbiljniji treninzi, to ide tamo negde od 7 meseci, pa čak i od 9 i najviše. Bez obzira na rasu psa? To je neko generalno pravilo, postoje verovatno neki izuzeci, ali to je baš nešto što je specifično. Ali kažem, znači ozbiljni treninzi kod obuke pasa službene tek nakon godinu dana. Već kažem što za izložbu, već počinju malte neko od šteneta od 3 meseca. Miladine, Gruja je izuzetan pulin i zaista dobijaš puno komplimenata na račun njegovog izgleda. On je danas došao malo da se socijalizuje, da vidi kakva je atmosfera na izložbi. Pa da, lep je pulin, kvalitetan je. Evo, pogledali su, Karanović je pogledao, internacionalni sudija, cipu lep pas, doduše nepriznata je rasa, ali je to naša domaća, autohtona rasa i zbog toga ja i držim. Inače, to je ovčarski pas, jedan od najinteligentnijih, tako. Pulin je sve što mi hoćemo od njega, on je i čuvar, istovremeno može da se igra i sa decom, može zaista da prati sav život porodice, ti si prezadovoljan njime. Pa da, evo, videli ste vi, domaća, otporna rasa, stabilna, kod nas čude da ljudi nisu upoznati. Ja uvek volim da cenim naše i domaće, tako da to mi se uklopi. Kinološka majka Evica Mišić. Pa imamo parove Jack Russell terijera, škotskog ovčara, Labrador retriever. Brijar, Dogo Argentino i još jedan par Dogo Argentino.
Rottweileri i mali Staffordi. Moramo se pomeriti ovom redu. Pošto ne vidim od njega. Oštro oko gospođe Evice Mišić bira na trećem mestu. Prvi par Dogo Argentino. Idemo krug jedan. Idemo krug jedan. Drugo mesto. Briar. I na prvom mestu Jack Russell Terrieri. Izlaz je sa moje desne strane. Da li imamo odgajivačku grupu? Tina. Tina Taulus, yeah. Gost iz Finske, Tina Taulus, bira najlepšu odgajivačku grupu. Molimo za jedan aplauz. Dakle, imamo Dogo Argentino i još jednu grupu Dogo Argentino koja broji samo dva člana. Aha, pet. I Cocker Spaniel. Two groups, five Dogo Argentino. First place to Cocker Spaniel. Prvo mesto Cocker Spaniel, drugo mesto Dogo Argentino. Molim da se pripreme bebe od 3 do 6 meseci. Roberto. Gospodin Roberto Šil će izabrati najlepšu bebu na današnjoj izložbi. Molim za aplauz. Pa imamo jazavičar. Nemački ovčar. Staffordski terijer. Bernski planinski pas koji je malo brži od Stafforda. Gospodin Roberto Šil, gost iz Rumunije. Bira najlepšu bebu. Treće mesto, Bernski planinski. Drugo mesto, američki staffordski terijer. I prvo mesto, jazavičar. I gost sa Kipra, Demetris Hristodulu. Molim za aplauz. Dakle, štenci od 6 do 9 meseci. Labrador. Nemački ovčar. Engleski Cocker Spaniel, Bichon.
Pomeranski špic, Rottweiler, Bulldog koji neće da šeta, američki Stafford Terrier. Gosa Kipra, Demetris Hristodulu. Hristodulu! Biramo treće mesto. German Shepherd, nemački ovčar. Na drugom mestu Labrador Retriever. I prvo mesto engleski Cocker Spaniel. Zahvaljujemo se gospodinu Demetrisu Hristodulu.